da sednemo ti i ja pored njih, a oni neka se okupe. Eto. Dečice, dobroveče. Ćao. Ajde. Treneri, ja ćemo ovako da čučnemo. E, ja imam mnogo godina. A vi se okupite oko nas. Ajde, dođete. Dođete malo bliže da pričamo. Ajde u polukrug. Tako. Bravo. Sad ću svakoga da pitam matematiku. Jel može matematiku? Ko voli matematiku? Koji? Ajdemo, idemo redom. Šalim se, kako je matematika? Ma ne. Kako se zoveš ti? Jako. Jako glasno da čujem. Jako. Koliko imaš godina? 7. Jesi krenuo u školu? Ne čujem te koliko godina imaš. Ajde, priđite malo bliže. Priđite slovo. Tako, nećemo matematiku, nećemo pisme. Koliko imaš godina? 7,5. Pardon. 7,5, jao. A kad, od kad si ovde? Od kad treniraš? Ti si se uplašio. Nemoj da se plaši. Tri dana. Tri? Bravo. A ti? Ja se zovem David. A ma što tako tiho pričate? Pusti glas. Pa ćemo sad da pevamo posle. Što ćemo? Da. Da. Kad si počeo ti da treniraš? Treneru, pomažite. Evo ga. Ovo su nam novi članovi, pa možda zbog toga... A, dobro, dobro. Opravdano, imate 5 iz matematike odmah. Ti? Sava. Kako se zoveš? Sava Bić. Koji si razred? Prvi. Kad si počeo da treniraš? Juče. Skoro? Dobro. Tebe nisam pitao kako... Ja sam Simona. Tako, brate, pusti glas. I ona je sad skoro počeo. Ne. Upisala se posle Božićne škole, tu negde. A, bravo. Voliš judo? Da. A zašto judo? Zašto nisi neki drugi sport? Ne znam. Ovo ti se sviđa. Ti mali nisi, je li on najmlađi? Ja se zovem Despot. Kako se zoveš? Despot. Despot Lazarević, bravo. Kaži mi koliko godina imaš ti? 6. Hoćeš ti da se ti ja... rbimo ili nećeš? Nemoj da me biješ sam. Na, nećeš. Jesi imao neko takmičenje do sada? Ja nisam ni jedno išao. Ti si prvi razred, jel to? Jesi pošao u školu? Nisi? Ne. Vrtić? Ne, ja sam u zabavištu. Hmm? U zabavištu. A pa to? Ko ti je vaspitačica? Ne znaš. Ajde tebe, đavole, da čujemo. Ja sam Teodora. Tako je. Koliko ti imaš, kad si počeo ti? Prošle srede. Prošle srede? Da. Ono je, ti si početnik. Da. Bravo. A zašto džuda, zašto nisi neki drugi sport? Pa ne znam, mene je mama terala. Ko te ubedio da dođeš na džuda? Mama? Da. Je li tu mama? Ne. Nije. Dobro. Ajmo ti, gde si Moje dosa? Moje ime je Nikola. Nikola? Da. Dobro, jesi ti već se takmičio, treniraš od kad? Potrebno, ne znam baš od kada sam... Pa gde je vama kimono? Još nisu kupili mama i tata. Ne, nisu kupili majicu. Meni će skoro. Ja nosim majicu. Imaš majicu, bravo. A kimono, gde ti je kimono? Pa... Pogledaj ovaj djavo kako ova mala, gledaj. Dobro. Ti, jesi se takmičio do sad? Pa ne. Jo, kako si kad ih budeš ti grabnuo, a? Već, ajde djavole da vidim te. Kamo da vidim zubiće prvo. Jao, gde su zubići? Dobro, sad će da izađe novi. Ti imaš kimono, bravo. Plava boja, zašto treniraju plava boja? Judo može da se trenira u plavoj i u beloj. A, dobro. Tradicionalno, a plava zbog modernizacije, da bi se uočilo takmičar. Jedan okay. Plave boje, jedan bele. Kako se zoveš da se pozdravimo? Ćao. Kako se pozdravljate vi u judovu? Ovako? Kako? Sve jedno? A, tako. Bravo. Jesi se već takmičila? Ne. Nisi još. I ti si početi. Kad si počela? 5. maja. Dođi ti ovamo da vidim što si se ti zamislio. Kako se zoveš? Ajde da... Kako ono beš? Rem? Kako je pozdrav? Rem. To, tako, brate, naučit ćete i mene. Kad si ti počela? Ne znam. Nisi do sada se takmičila. Nisi, dobro. A ti?
Dunja Igić. Hmm? Jesi li? Jesam. Jesi? I? A zašto Đodo, gle, kako si? Hmm? Ti si jako trener, ovo je... Jasno. Sada nisam ništa trenirao, pa sam odlučio da se upišem na ovaj sport. Tako je, bravo. Pošto me zanima. Voliš judo? Da. A ko te ubedio da ideš na judo? Pa, niko me nije ubedio, sam sam hteo, pošto ništa nisam trenirao. Pa sam odlučio, ajde, možda ovo bude dobro. A, i dobro, je dobro? Da. Ajde ti. Dunja Igić. Kako se zoveš? Dunja Igić. Tako, brate. Koliko ti imaš godina? 7,5, drugi razred. Jao. Ajde, pričaj dalje. Počela sam da treniram pre nekoliko meseca. Meseci? Dobro. A reci mi, jesi ti takmičio, ali te vodio trener negde na takmičenje još rano za tebe? Jesam. Jeste. A zašto judo, pobogu? Pa, jer sam prvo trenirala ples, pa sam prekinula jer mi se skrivila kišma, pa sam zato odlučila. A, i ovde i sad si super. Da. Zdrava, voliš sport. Veoma sam opasna. Da, bravo. Svi ste odlični đaci, je li tako? Da. Nemoj da posam da... Ja ću to pravio. Svi? Dobro.